Pozdrav svima, moje ime je Ćutolog i danas ću govoriti o onoj izreci, odnosno ono vezano za sutra, kako kažu, živi svaki dan kao da ti je poslednji. Daću primjer lika jednog iz filma kog sam gledao, mislim se, da, film se zove Spectacular Now i govori o jednom dečku koji se živi, sve, ceo ono svoj život, taj dobro, on je to neka srednja škola, teenage neka priča, mada ima neku pouku na kraju, da je on živeo sve vreme u sadašnjem momentu, da on jednostavno, ono, pije, puši, drogira se, ono, živi maksimum, ono, do daske, što bi rekli, što ide u onom prilogu, ona izjave, ono, ne znam da sam čuo ko je to rekao, živi brzo, umni, mlad, kao budi lep leš, neka budalaština, mislim, kad si leš, onda ti sve jedno, kako ćeš da izgledaš, ali ajde, nema veze. Glavno je to da on živi sam u sadašnjosti, sutra, ono, kao imam žensku, ona me prati, ne znam, pijančimo, ludujemo, zezamo se, sve super, žurki, imam kola, ne znam, imam posao neki tamo, zarađujem dovoljno, mislim, za njega u tom trenutku, da, i odjedan put se desi prekretnica kad on njega ostavi, a ostavi ga zato što je našao nekog drugog koji ima perspektivu, neko imao stipendiju, neki sportista, nešto, nemam pojma, a ovaj je bukvalno neki bez perspektiva, on je sad u ovom momentu dobar, a posle sutra, mislim, ne sutra, nego za kroz koju godinu, kad se ta škola završi srednja, onda ništa, a ovaj kao ima perspektivu, mislim, valjda zbog toga, ne sjećam se tačno, ali suština priče jeste da jedan put, sad, šta kao ako bude sutra, i ja sam u stvari želeo da kažem da se sa tom izrekom ne slažemo potpunosti, to živi kao svaki dan kao da ti je poslednji, zato, dobro, može se to različito tumačiti, ali kao da ti sve sada živiš, odnosno maksimalno se ono i živi poroci, zezanja, ludila, i ono sutra, a čekaj, a šta ako sutra ne budeš imao ni dinara, ni nikog svog, ni zdravlja, ni ništa. Prosto, ne znam, to mi se uopšte ne dopada kao opcija, jer onda prosto proživiš ti to, a onda sutra, šta će biti sutra kad svane dan? Šta će biti s tobom? A osvanuće možda. Nećeš umreti danas. Možda će osvanuti sutra, a šta si ti uradio? Ništa. E, zato to sam mislio, ali svako ko treba da se dosta stvari uradi u toku dana, jer sutra ne znamo, nikom nije obećano, pa nismo sigurno će svanuti, ali najbitnije jeste da ako osvane, ima šta da nam osvane, odnosno ako osvane, da imamo, da možemo da živimo i taj dan, a da ne odmah umiremo, prilike, jer smo upropastili se prethodnim danima. To je to. Eno, to sam mislio. Eto, toliko za sada i pričamo sledećom prilikom.